U emisiji za Beograd navikli ste dosta sadržaja vezanih za kulturu našeg grada, pogotovo za pozorište i ono što se često u, hajde da kažemo, kuloarima gledališta može čuti jeste da su ljudi u ovome gradu željni komedije. Srećom imamo dobrih komedije u Beogradu na dobrim scenama ovoga grada i jednu takvu vam predstavljamo koja će sutra imati svoje ponovno izvođenje. Upoznaj moga tatu u Domu omladine i to je dakle predstava koja na neki način spoj glumačko-producentskih poduhvata i onog što su institucije pomogle. Ali važno je da ćete se dobro nasmejati i puno toga pak zapitati. Katarina Gojković sa nama u studiju emisije za Beograd. Dobrodošli. Hvala, dobro vas našla. Kada kažemo to kao producentske glumačke vode i neophodnost sredstava, ali nekako ovo je dobar poduhvat i vi ste svi sretni bili kada se krenulo u realizaciju. I evo sada, dakle, vrlo poznata predstava na beogradskom repertuaru. Jeste i hvala milom Bogu da je to tako. Dakle, naš kolega se oprobao u producentskim vodama, to je Andrija Daničić. Uh-huh. Moj mladi kolega, zajedno igramo. Probao je da se time pozabavi i to mu očigledno dobro ide. Uh-huh. Mi smo uspeli da današnjim žargonom skockamo tu našu predstavu i jako smo srećni što je lepo igramo. I ono što je možda lepo reći, a to je da smo fantastičan prijem imali i van Beograda. Uh-huh. Sad smo skoro putovali po Srbiji i divno publika to prati. I hoću da kažem, komedija ovakvog tipa je nešto što, čini mi se, dobro ste rekli s početka, ljudi su žedni i gladni nekog, mm-hmm. kako da kažem, nekog dobrog humora, pravog humora, suštinskog humora, a uvek se nekako najslađe smemo sopstvenoj priči. Mm-hmm. Dakle, Upoznaj mog tatu jeste priča o mladom ljubavnom paru, a s druge strane priča o starijem bračnom paru, pa sad kombinacija to četvoro ljudi, ko koga tu laže, zašto, kako, zbog čega, u kom to mi vremenu živimo. Dakle, hoću da kažem, korespondira sa ovim današnjim vremenom jer su večite teme. Uh-huh, teme uh-huh. ljubavi, teme prevare, tema laži, tema gutanja u braku, kompromisa, kako da kažem, pomirenja sa sudbinom i tako dalje. Mislim, mm-hmm, ima tu svega. Mm-hmm. I zato je valjda to duhovito. Da. Sada, jedno od pitanja koje se takođe, hajde da kažemo, žargonski provlači kroz predstavu jeste pitanje obsesivnog laganja. Kako drugih, tako i samih sebe. Sada, s druge strane, kako je vaše mišljenje? Dakle, uspe li čovek do kraja sebe da slaže? Dakle, postoje ti ljudi koji negde žive u nekoj svojoj realnosti, ali da li uspeva čovek da negde skrene pažnju sa istine? Pa ja mislim da, delimo se, valjda kao i, moram priznati, laž je jedna opasna stvar. Uh-huh. Mislim da se, kad je pitanje laži, delimo isto kao što, kako ja kažem, učimo decu, pa kažemo jedina podela u životu koja postoji, to je na dobre i na loše ljude. Ja mislim da je laganje uglavnom vezano za ono što nema dobru karakteristiku, odnosno za ljude koji su skloni tome inače u životu. Uh-huh. Sada, naravno da i svako od nas može da se dovede u situaciju pa onda krenemo sebe da pravdamo, pa kažemo pa dobro, to je, ima čak u narodu izraz bela laž. Uh-huh. Kao to sad kao nije laž, to je prihvatljiva. Sad kao neka mala laž, da, pa kao ne znam i tako dalje. Hoću da kažem, mislim, to je ozbiljna tema za priču. Uh-huh. Laganje je ozbiljna tema za priču i mi imamo, kako da kažem, svi zajedno, ne samo privatno, nego i u nekom našem javnom životu, imamo puno laganja. Sad, uh-huh. našta pristati, a našta ne pristati. Uh-huh. Pristajanje na laž je nešto što je pogubno, čini mi se, za čoveka uopšte. Sad, kad je u pitanju brak i ono o čemu priča ova naša uh-huh. priča Upoznaj mog tatu, tu sad postoje laži koje ćemo videti i laži na koje ćemo zažmuriti. Uh-huh. I utoliko to jeste duhovito. Toga ima svuda oko nas. Uh-huh. I svako od nas je možda i u svom sobstvenom životu iskusio nešto što je, kako da kažem, imao kao situaciju laži. Uh-huh. Jel? Pa sad kako se sa tim nositi? Vrlo uh-huh. interesantno. Meni se dopada što se bavimo raznoraznim temama, pa i tim obsesivnim laganjem. Meni je bilo intrigantno da se
tom temom pozabavim. Da. Sa namerom sam postavila to pitanje vezano za laganje, jer mnogi će ljudi izaći nasmejani iz pozorišta i onda će reći, ma da, ali nije to realnost i neću da lažem sebe. Koliko je negde važno da sami sebe ponekad, po znacima navoda, slažemo i da pogledamo na neku bolju stranu života, a ne baš uvek u pravcu tako problema je, koji nas muče? Tako je, Aleksandra, apsolutno, naravno. S tim što, kako da kažem, možda da, u stvari dobro ste rekli, možda to jeste neka vrsta laganja, ali hoću da kažem, mi moramo, valjda imamo taj, trebalo bi da imamo taj ludački optimizam svi u sebi, pa da na razne situacije u životu ne reagujemo na prvu loptu, nego da kažemo, ok, dobro, to je sad tako, neću, idem dalje, hoću da vidim nešto lepše i bolje. Ovo ovde je sad crno, sad ja hoću da vidim nešto belo. I to je tačno. Što se tiče publike koja izlazi sa naših predstava, meni je najlepše od svega što su komentari upravo ovakvi. Da predstavu bih gledao bar još 3 puta. Ili, ja sam već gledala 2 puta i gledala bi uvek. Kako da kažem, kada postoji pošten rad, ali zaista u pravom smislu te reči, pošten rad, matematički precizan rad na čelu sa Stašom Koprivicom, pomenut ćemo, jel, da su naravno, tu Andrej Šepetkovski, Andrija Daničić, Nina Janković i moja malenkost, a celom pričom je izdirigovala Staša Koprivica, koja je bila jako željna i gladna. Ona je bila gladna jedne dobre komedije. To se vidi. Kad vi vidite reditelja ispred sebe koji je gladan dobre engleske komedije, onda to uz naše talente i vrednoću, mislim da smo došli do toga da publika eto izađe i kaže gledao sam 2. put, 3. put, gledaću opet. To je to. Oni će izaći, pročitaće tu priču na svoj način, shvatiće na svoj način. To jesu obsesivne laži, to jesu kompromisi, to jesu neki brakovi od 20 i nešto godina gde se više ne zna da li se ti ljudi zaista poznaju. I sve to vrlo normalna stvar. I prisutna. I vrlo prisutna, tu svuda oko nas. Na šta to mi pristajemo? Koji su to hrabri, a koji su to ljudi koji nisu možda dovoljno hrabri? Ili da li je to uopšte pitanje hrabrosti? Ili da li je to pitanje vremena u kome živimo gde drugu opciju i nemamo možda? Jel? Sve to zajedno. Ja bih rekla da je Upoznaj mog tatu predstava, suštinski predstava o životu. I možda je zato slatka i toliko voljena od strane publike. I evo, imamo jedan divan život sa njom. I nadam se će tako i ostati. Svakako, sutra igrate u Babskom domu omladine. Sutra igramo u Domu omladine od 8 časova. I eto, zovem i mlađu i stariju i srednju publiku, jer apsolutno je predstava za, ja bih rekla, možda od 14 godina pa nadalje. Dakle, širok dijapazon. Da. Kako se vi osjećate za sam kraj ovog razgovora kada igrate komediju? Jako dobro, Aleksandra, hvala na pitanju. Želela sam se pravog pozorišta, u smislu, kako da kažem, u onog dramskog pozorišta. Puno sam u mjuziklu i naravno da sam srećna zbog toga, ali sam, kako da kažem, muzika jeste moja prva ljubav, tu nema govora. I zato volim što radim mjuzikle, hvala Bogu, igramo Rebeku sad u novembru, u Madlenijanomu, bit će Jadnika u decembru. I jako sam srećna zbog toga, ali s druge strane, uželela sam se i kada su me Staša i Andrija Daničić, naš kolega i producent, zvali da radim ovu predstavu, pomislila sam, to je to. Treba mi da se malo vratim u tu specifičnu pozorišnu tišinu, a to je kad se pravi nešto, a onda dobijemo smeh i komediju. Da. Da, uželela sam se, jako volim da igram ovu predstavu. Čini mi se da se to i vidi. Svakako, svakako. Mislim da se vidi. I da poželimo i da prizovemo još dobrih uloga u ovom gradu. Da, hvala, pa srce ste. Da, naravno, Bože zdravlje, takvih uloga bi bilo divno. Da bude što više. Biće. Hvala vam puno, Katarina. Hvala vama.